na Laranja do Sul. Gdje je Roxana? Olimpijska šampionka i molim za jedan veliki aplauz Jovana. Njen trener Roxana Atanasov. Inače, Jovana je i evropska i svjetska, sada i olimpijska šampionka. Slično ovim momcima, tako da ovdje imate koji su zaslužni za ovaj rezultat, a uvek su negde u senci. Sparing partneri, nije im bilo lako. Predrag Doganjić! Vidjet ćemo da li je Predrag dobio više batina ili Uroš. Uroš Vojinović! Dobro večer, momci. Vi ćete koristiti ovaj mikrofon. E, sada vidimo ko je dobio više batina, Predrag ili Uroš. Hajde, priznam. Mrtva trka. Dobro, šalu na stranu, šta je bilo najteže po vama, Uroš? Ajde ti najpre, dugo si sa Jovanom. Šta je bilo najteže ovim pripremom? Pa, najteži moment je, mislim, savladati emocije, jer 20 godina gledati kako neko dete raste i postaje šampion i dolazi do olimpijske medalje nije mala stvar. Mislim da je Jovana pokazala zaista da ima srce jednog lava i osvojila je vrh Olimpa. Bravo za Uroša. Predrože, za tebe najteži trenutak do sada. Samo priđeš mikrofon. Najteži trenutak je bio pred sam kraj priprema. Tad je bilo da li smo dobro uradili, da li nismo, da li će biti. Znali smo da će biti, ali uvek postoji da li će. Uroše, sa nama je ovdje na trgu večeras i Dragan Atanasov, čovjek koji je došao iz džudoa.
Ajde, otkrijemo malu tajnu, da njega ne mučimo, dolazi Jovana i vi zajedno ste primenili neke nove taktike, judo i karate pomešano i sa tim ste izgleda napravili dosta iznenađenja. Tako je, znači u karate inače postoje bacanja koje se koriste i donose 3 poena. Dragan je maestralno odradio sa Jovanom i Jovana je to kao jedno veliko iznenađenje koristila na svim velikim takmičenjima i mnogo puta je zapravo to donelo njoj pobedu. Momci, hvala veliko, još jednom veliki aplauz za sparing partnere, nije bilo lako, znam da ne vole da pričaju puno za medije. Predrag Doganjić i Uroš Vojnović, u nastavku programa DJ Cone, hvala vam, evo polako se puni trg, bit ćemo bolji od Beograda, da vas čujem još jednom. DJ Cone, čekamo naravno Dejana Petrovića i Big Band nešto kasnije. Da, tako je, Beograd ima svoj doček, Aranđelovac ima svoj, da vas čujem još jednom, Aranđelovčani! Tako je! Pratit ćemo naravno šta se događa u Beogradu, mogu vam reći da je i Big Band nestrpljiv. Ono što ćemo sada videti ovde na Bini je od prvog dana sa Jovanom, to je njena porodica. Tata Miroslav je u Beogradu i samo da vam dam informaciju, uz policijsku pratnju, tata Miroslav će Jovanu dovesti Roksandu što hitnije ovde na trg, da je ne bi previše dugo čekali, a čekat ćemo i do jutra ako treba, je li tako? Porodica Preković, Jovana uvek ističe svoje rodno selo Misaču. Molim vas, jedan veliki aplauz za mamu Snežanu Preković! Snežana, Jovana nije jedino dete, ali znam da nećete reći da je najsjajnije dete, jer su sva deca sjajna. Snežana, kako se osjećate? Osjećam se sjajno. Hvala vam što ste u ovolikom broju došli da proslavimo Jovaninu medalju. Vi ste već zvezda Srbije, bili ste na radio televiziji Srbije. Tražili ste od mene informaciju šta ću da vas pitam. Ja sam rekao da ću vas pitati kada vam je bilo najteže. Ne samo kada su pitanje ove pripreme, nego uopšte kada je Jovanina karijera u pitanju. Pa bilo mi je najteže kad je otputovala, nismo se pozdravili zbog korone. To bi bilo najteže, iskreno. Plus mečevi, naravno, ali nisam je zagrlila, to je ono što je pa. Epa, zagrlit ćete večeras, tako. Molim se, velika aplauz za Snežanu. Hvala, Rađovac. Miroslava, tatu ćemo pozdraviti kad stigne brzom brzinom iz Beograda. Ostanite s nama. Ko je sa nama ovde večeras? Ivana je tu. Ivana Preković je u Beogradu, sestra. Ajmo jedan aplauz za Ivanu da nas čuje. Ali je zato večeras sa nama Jelena Preković! Jelena, ti si trenirala karate, ali si odustala, zašto? Upisala sam fakultet i onda su se promenila interesovanja. Neko mora i u školu, jel da? Neko mora ići. A reci mi, Jovana ide u školu ili ne ide? Jovana ide, ali trenutno je na pauzi dok se olimpijske igre ne završi. Za tebe šta je bilo najteže? Za mene je bilo najteže meč protiv Ukrajinke, koji je bio neizvestan kada je Jovana gubila, ali smo izdržali i tih poslednjih 30 sekundi kada je preokrenula rezultat. Ono u čemu smo se složili, a to potvrđuje ovaj sjajan rezultat, Jovane Preković, mi muškarci smo maze, pa Iliju nećemo ništa da pitamo, ali vas molim da ipak pozdravimo brata Iliju Prekovića! Bravo Ilija, dobro nam došao, dogovorili smo se da neće Ilija da priča, hvala. Prekovići, veliko vam hvala u ime Aranđelovca, u ime Srbije, u ime Šumanije, molim vas još jedan veliki aplauz, porodica Preković! DJ Cone, još koji minuta, onda Dejan Petrović i Big Band! Thank you.
Ljudi, još jednom dobrovečer. Večeras nas veselimo, jer imate razloga za to. Zlatna devojka stiže u vaš grad. Mi smo, kao i prošli put, došli do nje jedno veliko srce, puno ljubavi, dobre muzike i dobre energije od vas. Za nas večeras samo vaše ruke. Evo ovako. Thank you.
samo ovde na binu. Ajde, probamo još jednom, ali još jače, još bolje. Uzela si
jedan veliki aplauz podrške za Jovanu, da vidimo kako Šumadija čini Srbije! Što su bili uz mene i Srđanu Anđelkom, koji iz Beograda, moj fizioterapeut, zato što bez njih ovo ne bi moglo da funkcioniše. Hvala Bokiju, hvala svima vama, ljudi, ovo je umjelo! Znam da ne volite govoracije, ali ipak... Roki, moraš nešto da kažeš. A šta da kažem, a? To nam je doktor. Banja Luka, Republika Srpska! Idemo! Doktor Kovic! Jovane, smo pogodili sa Dejanom i Big Bandom. Odlično, jedno čekam da počne. Uj, dobro, da se vjeruj, veruj. Znam. Roki, izvini, još pa neće ti molim.
Aranđelovca. Presrećna sam i hvala vam beskrajno i beskonačno na svoj ljubavi i svim toplim rečima i svakodnevnim podrškama koje ste nam davali na ovom putu. Zaista, ovo je rezultat svih nas, ali zaista je to tako. Grad pod Bukuljom zaslužuje ovo, vi zaslužujete ovo. Mi smo želeli da ostanemo u Aranđelovcu i da cijela ova, bude, ova priča bude naša. Znači, ovo je naša priča, ničija druga, Jovanina, moje i vaša. Hvala vam. Uvijek je znala šta da kažeš. Roki, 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 roki. Bravo, Aranđelovac. Još jedna kratka govorancija. Zavolit ću predsjednika opštine Bojana Radovića koji tvrdoglavo nije hteo da izađe na scenu. Tvrdoglavo nije hteo da izađe na scenu, izvolite. Ovo je vaš grad, ovo je vaša Jovana. Ovo je vaša medalja i naša medalja, izvolite. Dobroveče, dragi prijatelji, dragi sugrađani. Hvala Jovani, hvala Roksandi što su doneli ovu veliku radost u naš grad, u našu zemlju. Živeo Aranđelovac, živela Srbija! Malo pažnje. Najveći pritisak danas imao sam od čoveka koji treba da ispali vatromet. On se nalazi na zgradi opštine i pitao me kada krene sa vatrometom. Ja sam mu rekao da ćemo da mu naviknem. Evo, namigujem, neka krene vatromet! A neka krene i Dejan! Izvolite, momci! Thank you.
znam ko...